Rocket League, igrica koja se pojavila nedavno, došla je bukvalno nijotkuda, a za jako kratko vreme je uspela da proda preko 5 miliona kopija i postala je jedna od najigranijih i najgledanijih igara na Twitchu. Može da se meri bukvalno sa rankom League of Legends ili Counter-Strike-a. Igrica koju ćete totalno zavoleti kada je budete probali ili ako je budete negdje videli, i evo nekih 10 razloga zbog čega će vam se svidjeti ta igrica i bit ćete prosto zaluđeni za njom. Glavna odlika Rocket League jeste to što je neverovatno jednostavan. Vi ste mali autić koji ima raketni pogon i cilj je da loptu koja se pojavi na sredini terena nekako ugurate u neprijateljski gol. Možete to uraditi na koji god način umete, ali nemojte vas zavara ova jednostavnost jer će neprijatelji pokušavati da urade isto to. Bukvalno potrebno mi je svega 10 minuta ili da završite možda neki tutorial u igri da naučite osnovna pravila i neke poteze u igri kako bi odmah mogli početi da igrate bilo sa prijateljima ili da se takmičite online. Druga vrlo bitna stvar koju vam Rocket League pruža jeste da ste svi ravnopravni. Znači, svačiji raketni pogon ubrzava isto, svi voze iste autiće koje otključavate jel igranjem, nema neke veće razlike između njih osim što drugačije izgledaju i jel više prostora zauzimaju, i svaki igrač je bukvalno jednak i ne postoje nikakve pay to win opcije. Igrate one ko je stručniji ili jednostavno ko ima bolju taktiku, neko dodavanje, neki sjajan napad ili jednostavno prvi doleti do lopte i zakuca u gol, pobeđuje. Sad, iako su neke manje igrice na sličan fazon već napravljene, Rocket League je prva igrica koja je uložila mnogo više novca da se ovako neki stil igre i način borbe jedni protiv drugih i ovaj neki fudbalski fazon promoviše, tako da je pravo osveženje na tržištu koje je trenutno prepuno mobama i nekim šuterima i svi sad tako neke igrice izbacaju, tako da kad budete igrali Rocket League stvarno ćete imati onako jako osjećaj kao da igrate nešto novo i nešto stvarno drugačije i nešto što neko ranije nije probao, tako da stvarno ima taj neki aspekt unikatan koji krasi samo ovu igricu. Imat ćete osjećaj stvarno kao da igrate potpuno novu igru i pitaće se kako neko već nije ovako nešto smislio i na ovako neki način, a ne samo one mobe da izlaze. Od najzabavnijih aspekata ove igrice jeste to što apsolutno ne možete predvidjeti šta će sledeće da se dogodi. Pogotovo kad igrate veće partije, možda 3 na 3 ili 4 na 4, i kad 8 ljudi urca da udali loptu, a vi nemate pojma koliko će ona da odskoči, koliko daleko će da ode, koliko ćete vi visoko da skočite, u kom trenutku je najbolje da skočite da je pogodite, u kom uglu će da se odbije, jednostavno totalan haos. Pogotovo, kažem, ako na primjer igrate velike mode i onda 8 ljudi leti u loptu i svako udara, svako nešto radi, svako se okreće, prevrće, i taj pozitivan haos je u stvari toliko zanimljiv u ovoj igrici da je svaka partija drugačija i unikatna, i uvek lopta odskoči na drugu stranu, i uvek neko drugi prvi doleti do nje, drugačije udari, tako da ovaj haos je možda jedna i od glavnih stvari zbog čega je Rocket League ovoliko popularan, jer nema apsolutno teorijske sile da ponovite neki potez dva puta za redom ili nešto slično. Neko će vam drugačije ubaciti loptu, vi ćete drugačije da se postavite, da li ćete skočiti sekund ranije ili kasnije, totalno ne možete predvidjeti šta će se dogoditi. Možda će vam delovati čudno zašto sam baš spomenuo grafiku, ali verujte mi, grafika u Rocket League je odrađena jako lepo, nema nekih pretarano jarkih boja i nešto što će vam zamarati oči, tako da igranje od 4-5 sati uzastopno neće predstavljati neki veći problem, naravno ovako nešto se ne preporučuje, ali ko voli može da igra. Također, grafika je rađena u Unreal Engine-u, tako da ne bi trebalo da bude pretarano zahtevna čak i za neke srednje računare koji nisu ono poslednje čudo tehnologije, a izgledat će jako lepo i čak možda posle jedno godinu, dve dana će i dalje onako izgledati novo i sveže, što je jako lepa stvar, s obzirom da sve ove novije igrice zahtevaju neki upgrade trenutne opreme. Vrlo bitna stvar kod mnogih ljudi jeste to da igra ne oduzima previše vremena. Meči treba da kraju kratko i to vreme MMO-ova gde ste po 2 meseca igrali da bi doveli lika na maksimalan level kako bi tek onda igra počela za vas su davno prošla. Niko više ne želi takve igrice, svi
koji će potrošiti neko vrijeme igrajući igrice, ne žele da se obavežu nešto previše, žele da odigraju onako dnevno par partija, ovo ono da se ispucaju, da jednostavno zaborave na sve, da se zabave maksimalno koliko je to moguće ili u što kraće moguće vremena. Rocket League je prava stvar za to, meči traju po 5 minuta, u teh 5 minuta totalni kaos lada, totalna zabava, puca pršti na sve strane, šutate, branite, skačete, letite. Jako dobra stvar je to što ti mečevi traju baš 5 minuta, jer bukvalno zaboravite na vreme i za čas vam ode sat vremena igrajući te partije i bukvalno nema nikakvih kazna, ni ako eto kažete odigrat ću još ovaj meč pa napuštam, odete, radite nešto drugo, kasnije se vratite, nikakvu vremensku obavezu nemate, već osim da završite tu partiju u kojoj se trenutno nalazite, što neće biti nikakav problem. E sad, možda će vam delovati smešno zašto sam ovo naveo kao prednost, ali sličnost fudbalu je po meni ovde jako, jako bitna. Zbog čega? Ja jako volim fudbal i to mi je definitivno omiljeni sport. Međutim, jako me smara da igram simulacije fudbala na kompjuteru. Znači, FIFA, PES, nije bitna igrica, nije bitna ko je napravio, ali jako me smaraju te igrice, dosadne su i meče i traje dugo i ono, tako ga sam negde s društvom volim da odigram po koju, ali onako sam kući da ću da uzim da igram, nema sile. Dok Rocket League, koji je bukvalno jedna te ista stvar, samo jeli niste fudbalski igrač, već ste autić koji gura loptu u gol, mi je totalno urnebesna i obožavam dok igram ovu igricu. Znači, pravila su bukvalno ista, jeste da nema offside-a, kornera i auta, ali ovo samo igricu čini još boljom. Tako da ako volite fudbal, a ne volite da igrate igrice, simulacije fudbala i ostale stvari, ovo ćete obožavati. Iako sama igrica nema nešto pretarano mnogo opcija, kastomizacija izgleda vozila je dovedena stvarno na viši nivo, jer su ubacili jeli svakakve stvari koje možete da menjate i koje dobijate tako što jeli igrate i uključavate nove stvari. Točkovi, felne, kapice, jako cool stvar, zastavice. Vratno ste primetili na ovom autu, imam zastavicu Srbije. Jako cool stvar što možete, na primjer, napraviti neke okrštaje zemlja protiv zemlje. I sad mi ovde možemo da napravimo jeli, neki turnir da igra Srbija protiv Hrvatske, ili da to bude jako zabavno, a da na kraju vas, jeli ne, ispeglaju neki huligani, kao kad, na primjer, odete na fudbalsku utakmicu. Tako da tu se dodaje neka nova dimenzija i može čak da se prave e-sport mečevi, jeli, koji će prikazivati igrače iz drugih zemalja koji igraju protiv suprotnih timova i jeli, svaki igrač će imati neku zastavicu svoje zemlje jeli, na svom vozilu, što deluje jako cool. Također, jako mi je iznenadilo to što baš imaju ove naše balkanske zemlje, sve zastavice imaju Hrvatska, Bosna, Srbija, tako da ono, napokon neko i nas da se seti. Verovatno kad se spomene fizika, mnogi od vas se uhvate za glavu, onda im se javi neka fobija, pomisle, bože, da li sam uradio domaći za sutra i šta već. Međutim, fizika u Rocket League-u je određena jako lepo. Dovoljno je realna da svaka promjena kursa, brzine, bilo lopte ili vašeg automobila, znatno menja kurs lopte, također kako će ona odskočiti, odakle će se odbiti, a dovoljno je nerealna da samu igricu učini dosta zanimljivijom, zbog čega pa auto će se malo više lepiti ovamo za ove ivice, možete čak da napravite pun krug u golu, što bi bilo dosta jeli teško u realnom životu. Također, ako pravilno upotrebite raketni pogon u određenim situacijama, možete čak i da poletite. Dakle, zbog toga ono, neke stvari možda nisu totalno realne, ali su definitivno mnogo zanimljive. Kao i kod većine igara, istinska zabava leži u igranju sa prijateljima, poznanicima, rođacima. I verovatno ćete zažaliti zašto sedite po ceo dan kod kuće i igrate igrice sami, a ne družite se, malo socijalizujete i niste stekli možda neke drugare sa kim bi ovo mogli da igrate. Šalo stranu, ja sam ovu igricu prvi put igrao na Gamescomu i tad mi se stvarno iskreno svidela, jer sam igrao sa još jednim prijateljem jedi koji je bio sa mnom, igrali smo jedan na jedan mod, nismo imali pojma ni kako se koristi raketni pogon, ni kako se skače, ni kako se duplo skače. Sad smo trčkali okolo, lupkali loptu, međutim bilo je prezabavno, sat vremena je proteklo u sekundi, odnosno želi odmah što pre opet da igramo, došli smo izodradani svaki dan. Tako da stvarno istinska zabava leži u tome da igrate sa drugarima, da vam bude što zanimljivije i da jeli vam sama ta zabava znači nešto kad pobijete nekog drugara, pa možete ga zesta, a sam ti ga zakucao, a sam ti ga zalepio, kakav penalčina, ono, i ostale stvari jeli, koje su vrlo moguće se dogode i u realnom fudbalu. Sad ne bi bilo fair da govorimo samo pozitivne stvari, postoji jedna mana Rocket League-a, jedna velika mana za sve ovdje ljude koji jeli, gledaju ovaj moj video i razumiju šta priča, to je novac! Naravno, večiti problem nas, da kažem, Balkanaca,
jeste što nema para ni za šta, a ova igrica da bi se igrala mora da se kupi. Znači, košta, kupuje se jednom, platiš, igraš dokle god ti je zanimljivo, i ono, to je možda jedina stvar koja bi mogla vas generalno kao igrače da odvrati od ove igrice. Ja vam se puno zahvaljujem što ste pratili ovaj video, ako vam se svidio podelite ga s drugarima, javite im da postoji tamo neka igrica koja je dosta zanimljiva i koju bi bilo lepo probati, jer ako neko ima mogućnosti i sredstava. Ako ne, onda ja ću gledati evo da snimam, pa ako vam bude bilo zanimljivo, možete gledati kod mene. Hvala vam još jednom, prijatan dan i sve najbolje. Ćao!